Lijepi pozdrav, dragi moji pratitelji. Evo da ne bude samo gradili smo, zidali, a nismo nic probali. Odlučili smo se na jedan roštilj, čisto da isprobamo našu peć. Roštilj nam je, evo, inoksni spreman. A ja sam bila zadužena da odložim vatru i da ju zadržavam nekih sat vremena dok se muž ne vrati. Pošto je morao prije toga svoju mamu voziti na nekakvu terapiju u bolnicu. Pa evo, trudila sam se da zadržim tu vatru, da mi se ne ugasi. Iako smo bili pripremili brikete, na kraju nam uopće nisu trebale brikete, vatra je bila toliko jaka, sva sreća, pa sam imala ovih komada letvica i drva od šalovanja još što je ostalo. Tako da sve ćemo mi to s vremenom iskoristiti za roštilj. Evo, ostanite sa mnom u nastavku videa pa pogledajte. Imamo i novog kućnog ljubimca. Iako smo imali malo mače, nakon gubitka našeg mačka, neko nam je ukrao malo mače, a za uzvrat nakon tjedan dana nam je ostavio ovu bijelu mačkicu. Mačka je jako pitoma, znači baš je onako navikla na kuću i na sve, tako da evo, imamo novog ljubimca. Moja nova prijateljica mi je tako pravila društvo dok sam ja svakih nekih 20 minuta išla po drva i ložila vatru, da ju uspijem što duže zadržati dok se muž ne vrati. Iako je dimnjak dosta dobar, jako brzo je izvukao, to je na brzinu izgorilo, a ruku na srce i drva su dosta suha, pa nije ni čudo.
matrica je bila spremna, napokon nam je došao i glavni kuhar koji je započeo sa roštiljem. Kaže da mu je trebalo neki 20 minuta da on sve to izroštilja i da je dosta zadovoljan sa peći. Prava milina, nema više loženja na dvorištu, pa čekanja, vjetar puše, ovo ono, ovako na brzinu izroštiljaš i nema dima da ide u tebe, dimnjak izvuče sav dim, tako da je je brzo, je stvarno super. Ispalo, roštilj se naravno pojeo cijeli, tako da je bilo odlično. U novom danu. Danas opet na kuhavanje. Kuhamo juhicu od domaće piletine, znači batak i zabatak. Ima poprilično puno jer spremamo ujutro muža na teren, pa je odlučio da želi on sebi ponijeti, tako da ćemo čim se ovo skuha ispohat. I mi imamo sigurno za dan i po jelo, a imat će ga i on. Tako da se ne mora kuhat čim stigne. Ima jelo. Pa evo, ostanite sa mnom na nastavku videa. Stisnite like ako još niste. Pretplatite se na moj kanal, besplatno je. Budite mi podrška. Hvala vam što me pratite i vidimo se u drugom videu jako brzo.